Ne zanima ga kako izgleda spoljni svet. U emisiji gledanje snimaka je emitovanje snimak u kojem Dragana Mitar znatiželjno ispituje Davida Dragojevića kako je prihvaćena veza oženjenog Edisa Fedića i nje, dok je Fedić ostajao pri svom stavu da svoje greške nosi na svojim plećima. David i ja smo pričali nakon pretresa, on mi je pričao kako sve spolja izgleda jer je on kasnije ušao, ko se oglašavao, detaljnije mi ispričao kako sve izgleda napolju. Rekao mi je da je video mog klinca kako cijela ova situacija izgleda napolju, pojasnila je Dragana. Ovde su mnogi pričali da je Edova žena želela marketinški program, a ja sam video da se žena izolovala u potpunosti, da su je tražile mnoge emisije, ali ona se nije oglašavala. Ona se nadala da će se Edo dozvati pameti zbog svega što ona sada radi. Draganina majka ne podržava Draganu, rekla je da bi najradije ušla i lupila Dragani šamar. To su neke stvari za koje sam video da Draganu zanimaju, video sam i da ju je sinoćna situacija pogodila. Moja porodica upletena bila također, ne može da ti bude sve jedno, oni su svi izloženi, komši jedva čekaju da te čačnu. Deca su također surova, oni jedva čekaju da povrede, nemaju osjećaj. Moja majka se je razbolela, sve te stvari utiču na roditelje. Mislio sam da je sve ovo bezazleno, svi su upleteni. On nikada nije bio napolju, ali videće koliko nije sve jedno napolju. Ja sam iz najbolje namere rekao, ja sam osetio na svojoj koži. Edo je čovjek koji uvek misli da je u pravu, videći da sve ovo nije šala i zabava kada izađe, rekao je David. Ja jedva čekam da izađem napolje da vidim kako je kada me udari realnost. Moji roditelji jesu rekli da idu pognute glave u pismo, oni mene jako dobro poznaju. Bio sam napolju zbog suđenja, tu su bili svi ljudi koji mi nešto znače. Ja znam kada su oni iskreni, kada nisu. Ja nisam ovde ušao da budem najbolji i najgori, ja svesno nosim svoje greške. Uvek sam bio najbolji u školi, u tenisu, na faksu. Sada želim da znam kako je kada sam najgori, tvrdio je Fetić.